Deca imaju dva dečije igrališta, u vrtiću Lani i u vrtiću Bambi. Kao što sam rekla, 500 deteta će da koriste naša igrališta i samo mogu da se zahvalim i Tigru Tajersu i našoj lokalnoj samoupravi na ovoj donaciji. Po deci smo videli po priredbi da su srećni i kad vidimo osmih na njihovom licu, znači da su njihove želje ispunjene, a njima je bilo potrebno ovo igralište.